za dečiji hleb i za zanimljiv obrok. Opet smo bili kod Ignjatove mame. Kada bebe počnu da jedu čvrstu hranu, najomiljenijim je hleb, a pogotovo korica koju mogu da drže u ruci. Kako da taj hleb bude zdrav, ali i da se brzo pripremi u kućnim uslovima, reći će nam Dušica ili Ignjatova mama. Dušice, šta je sve potrebno za jedan domaći integralni hleb? Samo 5 sastojaka je potrebno za jedan zdrav hleb. Tu nam je raženo brašno, so, soda bikarbona, masno ulje i kisela voda. Samo 3 minute je potrebno da se pripremi ovaj hleb, tako da Ignja će da mi pomogne. Hoće da mi pomogneš, Ignja? Znači, ovdje imamo integralno raženo brašno. Koliko? 400 grama integralnog raženog brašna, jedna kašičica soda bikarbone, jedna kašičica soli. Mešajte to slobodno. Otprilike 3 kašike maslinovog ulja. Ja sam se već ispraksovala, pa više i ne koristim kašiku, nego sve to odokativno. I sipamo vodu. Da bi se dete od malena naviklo da jede zdravu ishranu, najbolje bi bilo da se uključi u pripremu obroka. Tako da oni uživaju, zajedno ćete lepo da se zabavite i dete bolje pojede obrok u kom je učestvovalo. Mame misle da je za zdravu ishranu potrebno mnogo vremena. Ja bih to volila, ali nemam vremena i uvek su to neki izgovori, ali ja sam tu da pobijem taj mit i svi recepti na mom blogu i na tova mama su jednostavni, laki i u svaki može da učestvuje dete. Dok se hleb peče, mi ćemo da spremimo kikiriki puter u domaćoj kuhinji. Da, pošto ja nemam blender, meni u zdravi hrani već sa melju pečeni kikiriki, neslani pečeni kikiriki. I kad bih imala blender, nema potrebe da se dodaje maslinovog ulja. Ja pošto nemam blender, nego imam ovu seckalicu koja nije toliko jaka, malo ću dodati maslinovog ulja da bi se to bolje izblendalo. Inače, može samo kikiriki već otrsti svoju masnoću. Čekaj, ljubavi, malo soli da dodam. On sam pusti svoju masnoću i nije potrebno dodatak nikakvog ulja. Evo, već je gotovo. Evo, gotovi kikiriki namaz. E, ono što je tvoja karakteristika jeste da sva ta hrana izgleda zanimljivo deci u nekim kreativnim oblicima. Šta danas pravimo od hleba i kikiriki putera? Danas ćemo da napravimo sovicu. Evo kako izgleda hleb kad se ispeče. Ne mrvi se, može da se secka običnim kuhinskim nožem. Eto, za svega nekoliko minuta mi smo napravili domaći integralni hleb i kikiriki puter namaz i naravno u jednom interesantnom obliku koji je primamljiv za svu decu.